razmišljala sam o priredbi za Svetog Savu. Šta bi smo mogli da radimo, šta se spremimo i palo mi je na pamet jednu versku reči. Samo versku reči. Da, gde bi smo mi čitali svoju poeziju i nešto napiše. I sad ja sam napisala neku drugu reč. Ja ju drugu vodite, ja ću to vama da se čitam, ali što meni kaže da se vam sviđa. Možeš da je ćemo da je stala. Jesmo? Dobro, možeš. Poštovani profesori, dragi gosti, dragi drugari i roditelji, srećna vam školska slava. Dobrodošli na Lirsko veče sa dramskim elementima. Svoju poeziju će danas čitati učenici četvrtog, trećeg i drugog razreda. Oni stidljivi su tu čast prepustili nama. Uživajte. Ne znam koliko ću još svitanja
i sutona doživeti, ali znam da će oni sa tobom provedeni biti najlepši. Ne znam koliko će polja zbog vatre izgoreti, ali ću uvek znati koliko si puta tu istu vatru i bes u meni gasio poljupcima. Ne znam koliko jak talas treba biti da bi prekrio ono srce u pesku nacrtano, ali ću uvek znati da to isto srce nacrtam još beskonačno puta. Nikada neću znati koliko će se novih puteva pojaviti ispred mene, a i ne bih znala kojim krenuti. Ali ću uvek znati koji će doživotno biti pravi, a to je naš. Ne budi samo uspomena. Šta radimo? Zašto ostvarujemo manje od onoga što sanjamo? Kojim putem koračamo, a koji zamišljamo? Zašto je plafon sada samo belo? Gde su nestale galaksije? Koja rupa je poljela avioni? Gde su mantili, sudnice, scene i objektivi? Zašto je ustajala kafa progutala boje? I gde se sakrio onaj leptir iz veske? Ko je ispio polu punu čašu i na sto svakodnevice stavio polu praznu? Koji mužetom je obešen osmeh? I gde je to drvo? Koga je posadio? Na koju fotelji je dremao čuvar dok je osmeh pisao testament i zapomagao? Koji ćošak danas biraš? Koje boje će biti ćebe kojim ćeš prekriti glavu nakon što spustiš rolete? Na zidovima su ti murali straha i sumnje. Pokaži mi umetnika koji ih je naslikao. Zašto mu četkicu nisi spalio? Slomio si kazaljke. Pesak ubacio u džep. A u sunce odavno ne gledaš. Oslanješ se na bore. Šta radimo? Zašto životu život darujemo na grani? Probudi se dok tvoj glas ne postane samo uspomena.
Vojislav Ilić. Ko udara tako pozno? Ko udara tako pozno u dubini noćnog mira? Na kapi zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošla tamna večer i nema se ponoć hvata. Sedi, oci, kaluđeri, otvrti mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a odmora slabe noge. Klonulo je moje telo, umorne su moje noge. Ali krepka volja moja, što me noća s hvama vodi. Da posvetim život rodu, otačbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i porfiru. I sad evo svetlo straži u skromnome manastiru. Otvorite mi časni oci, manastirska teška vrata. I primite carskog sina ko najmlađeg svoga brata. Zaškripaše teška vrata i na njima sova pre. I skrištanjem razvi krila i skloni se u noć crnu. A na pragu hrama svetog, gde se Božje ime slavi, sa buktinjom upaljenom, nastojnik se otac javi. On buktinju gore diže, iznad svoje glave svete, i ugleda, čudeći se, bezazleno boso dete. Visoko mu bledo čelo, pomršene guste vlasi. Ali čelo uzvišeno, božanstvena mudrost krasi. Za ruku ga starac uze, poljubi mu čelo bledo. I kroz suze prošaputa, primamo te, milo čedo. Vekovi su probujali od čudesne one noći. Vekovi su probujali i mnogi će još ne proći. Al to dete još te živi, jer njegova živi slava. Jer to dete beše Rastko, sin Nemanjin, Sveti Sava. Takođe je važno da znamo da je podigao manastir Hilandar,
prvi srpski manastir na Svetoj Gori i u njoj napisao prva dela srednjovekovne književnosti. Udario temelje prosvete propovedajući veru, ljubav i hrišćanski moral. Retki su narodi koji mogu da se pohvale time da se kroz jednu ličnost mogu prikazati svi nedostižni vrhovi kojima se teže. Mi spadamo u te retke koji imaju privilegiju i čast da kroz jednu ličnost personifikujemo sebe, svoju istoriju i duhovnost. Sva njena dubina, veličina i sjaj odlikuje se kroz lik svetog čoveka, nacionalnog simbola i duhovnog zaštitnika svih Srba, svetog Savu. Da li možemo to da održimo sledeće nedelje? Evo, na primjer, u sredu.
dao sreću, evo ja da pijam. Od vam odgovor. Pa što mi se pitanje danas pročemo za tako? Toče. Ja nako ništa ne znam. Ja ništa. Mi smo sve krivi. Vreme je da ispravimo greške. Bitno je da se dete druži, jel da? Pa jeste. Pa, Bože moj. Sada
to druženje treba da bude u nekim granicama. Evo, možete, na primjer, da mu uvedete ograničen izlazak. Probala, sve sam probala. Ma, probam ja, kažem ja njemu, Zorane, kući do 12. Ma, kakvi? Ide gde tema. Dođe on kad hoće. U 2, u 3, u 4. Majko, ja ću da prespavam kod Nemanju. Dobro, sine, da bi... Kakvi, ma, ništa ne mogu ja s njim. Kažem, četvrtak je, sutra imaš test iz matematike. Sedi i uči, ma, kakvi, ništa on mene, ne, ništa on mene ne zanima. Ali vidite, ja vam to kažem, jednostavno on je takav, on je duša od deteta, pa znate, i mog zvora. On jednostavno ne zna da kaže ne, ma fino dete vas pita. Jednostavno, kad ga neko pozove, utrči odme što da vam kaže. Tako. Dobro, imamo tu još jedan problem sa Zoranom. Njegovi drugovi iz odeljenja tvrde da Zoran ima puno novca i da baš mnogo troši. Znate možda gde troši taj novac? Pa, ide dete na piće. Šta da radi, dete bez 1000 dinara napolje moje. Šta da radi? Pa mora da ide na piće da se druži, da izvede devojku. Ali, ne znam baš gde troši taj sav novac. A što se mene tiče, nek troši gde hoće, zaslužio mi je. Ja njega jednog imam. Zato ja i radim. Radim uvoliko dugo. Ja njemu mogu da bez... 12 sati veže, ne? 12 sati, nekad je produženo, zavisi. Ali ja njemu moram da obezbedim sve što mu poželim. I je jedno vrijeme imam, ja moram, ja sam ne majka. Moram. Vi, dakle, ako sam dobro shvatio posle svega ovoga, ne znate ništa o sobi. No, kako ne znam, pa vi ćete znati. Vi ste nemoćni, vi nemate kontrolu nad njim. Vi ste... Ma, slušajte, profesore, ja vama tražim da njega razumem. Pa vi znate mog Zokija, duša, majke, to je tako fino dete. Pa mislim, ima i na koga da bude. Ali da ćemo drugom prilikom. Znate, on mene sad čeka ispred vrata. Ne mogu ja da ga pozovem dođe? Zovite mi. Evo, ide. Zorane! Zorane! Čuvajte svoju porodu, taj dragoceni dar. Ljubavlju ga obasipajte svakad. Nemojte samo ljubiti i grliti svoje potomke, nego i blagodatnim savjetima obogatite njihovu dušu. Učite svoju decu pravim vrednostima. Rad je najveća vrlina. Učite svoju čeljad kroz dela i mudre pouke. Dajte im njihova je dužnost da poštuju starije, da uče i stiču znanje. Blagonaklono gledajte na njihov rad, učenje, napredovanje. Dužnost je roditelja da podigne svoje naslednike i izvede ih na pravi put. Samo tako negovani, oni će postati korisni. Znate kako, profesore? Da. Mislim da ste pravi. Ja, pravi. Da. Znate, ja nisam znala da će moje odsustvo baš loše uticati na Zorana i njegovo samo školovanje. Ali verujte mi, ja sam mislila da će biti srećan i siguran ako bude imao sve te partike, telefone, tablete i sve ono što on poželi. Nisam ja mislila ništa loše. Ali vidim da sam pogrešila. Svi grešite. Znate kako? Ja ću od sad biti manje van kuće. Više ću pričati sa njim, više ćemo razgovarati, delit ćemo probleme, rešavat ćemo iste defekte. Odlično, odlično. Da, vidim da ste već na pomoći. Ja želim samo najbolje za mog Zorana. I on i ja ćemo morati da poštovamo pravilo. Ako kažem da dođe u 12, on mora da dođe u 12. Jer ja sam majka, ja želim njemu samo najbolje i znam zašto mi to kažem. Ali morate i vi da mi pomognete nešto. Morate da mi pomognete oko njegovih jedinica i njegovih izraza. Da, svakako. Ja ću pričati sa njim kući, da će vam sve će vam to da popričam. Ja ću da popričam sa svojim kolegama, da mu daju šansu. Eto, da mu daju šansu da govore iz nekih predmeta i... Da ne mogu da što vam ću. Da ne mogu. Profesore, hvala vam. U sledećem polugodištu vidjet ćemo se malo češće. Definitivno. Hvala još vam. Doviđenja. Doviđenja. Hvala. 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 Hv
znaš šta su boli, kad se voli, kad se voli. I ljubavi moja tugo, ti što mučiš srce moje, sad ti ne znaš šta su boli, kad se voli, kad se voli. Jesen u mom sokaku, lišće pala. Zbog ljubavi ljudi čine nezamisliva dela. Zaljubimo se, pa napišemo pesmu. Zavolimo, pa nekome poklonimo stih. Ljubavna poezija je svakako najčitanija. Ima je najviše. Neretko i u pesmama naših drugara. Sada ćemo čuti pesmu naše drugarice Milice Čobej. Ponovo u misli. Kada osetim miris leta, kao da me obuzima topli povetarac. Zadrhtim na trenutak, ali prođe. A onda, vreme plovtalasta mi prođe kroz glavu, kao da želim da se prisetim svega. Ti i ja, nebo, zvezde, pogledi. Imala je onaj isti žar, našu priču. Reči su potrošene, ali iz inata pokušavam da ih pronađem ispod najtopljih dubina mora, tamo gde niko ne može preplivati. Bili smo zaslepljeni. Mislili smo da je gotovo, da su naša sećanja sigurna. A sve ovo vreme letelo su među nama nesvesno. Samo je bilo pitanje vremena kada će nas zaposliti. Nalazim se u labirintu, želim pobeći, trčim, lutam, tražim put. Umorila sam se, ne mogu više, ne želim da se vratim na početak. Znam kakav će kraj biti, beznadežno je vrtiti se u krug. Nije da mi ne značiš više, ali izvini, samo smisao nedostaje. Thank you.
iznenadni susret. Ne znam, možda nam je bilo suđeno da se ponovo sretnemo. Tako iznenada, neočekivano za oboje. U nama se budio neki novi svet. Svet samo nama poznat. U njemu smo mogli sanjati o iskrenoj ljubavi, sreći i radosti svakog novog dana. Tvoj pogled izračuje radošću koju nisi mogao da sakriješ, a samo sam ja videla. Korak me deli od tebe, ali kao da nas kilometri razvajaju. Da li ćeš nestati ako zatvorim oči na trenutak? Plašim se da hoćeš. Najviše od svega smo mrzeli rastanke koje nikada nismo mogli preboleti. Ipak, na sve to moramo staviti tačku i krenuti dalje. Tvoj osmeh uvek će mi ostati u srcu, dati nadu bolje sutra. Moram ti reći nešto za kraj. Nedostajećeš mi, to znam.
Hvala svima koji su čitali svoje pesme. Nadam se... Decu, neka vera, nada i ljubav budu uvek na vašem ramu. Gradite mostove, a ne zidove. Hodite stazama vrlina. Pozlatite svaki dar koji vas je Gospod blagoslovio. Talenat postaje teret ako ne raširi krilo. Radujte se radu. Budite ljudi među ljudima, a ja ću uvijek biti među vama. Neka vas čuva, dragi Bog. Ljudi, stajte. Ovo nismo. Nismo. Ovo je napisao za samo dva teksta. Ne. Čekaj, nema ni raspravo. Ne, ništa. Neće vas ni. Ne, samo dva teksta. Ma sam ja ko je to. Miloš. Ma nije Miloš. Thank you.